Ispred MUP-a je i Milica Babić. Milica iz MUP-a, kao što smo čuli, kažu da su operativno radili sve kako treba. Međutim, mnogo toga je bilo pogrešno u komunikaciji sa medijima. Tako je, Branko. Sve ono što se dešavalo unazad 10 dana na neki način pokazalo je i sliku i naličje i srpskih institucija i srpskih medija. Oni koji su trebalo da govore su ćutali, a govorili su oni koji su jednostavno trebali da zaćute. Policija je nakon što je pokrenula potragu za Malenom Dankom, nakon što se aktivirao sistem pronađime, je 24 sata kasnije saopštila da se pretraga na tom terenu prekida i da se istraga nastavlja u pravcu operativnih saznanja do kojih su došli. Pretraga se, međutim, nastavila. MUP je nakon toga samo nekoliko puta davao štura saopštenja. Uglavnom su se odnosila na to da na mediji da ne šire dezinformacije. Ispostavilo se, međutim, da su upravo mediji koji su širili dezinformacije bili mediji kojima su njihovi pripadnici davali informacije iz istrage. MUP je na sve to ćutalo se na činjenicu da je kada je srpski državljanin koji živi u Beču ugledao na autobuskoj stanici devojčicu koja mu je ličila na Danku, snimio i poslao taj snimak MUP-u, taj snimak je sutra ujutru završio na portalima raznih tabloida. Danima su se spekulisalo o sadržaju telefona Dankine mame i u svoj toj boli, u svoj toj muci koju je porodica Ilić imala, oni su na svojim leđima imali još i teret srpskih medija, od kojih su neki ih i optuživali da su deo nestanka, da su Danku prodali, da su Danku oni dali nekome. Milice, jedan od spornih trenutaka jeste i samo saopštavanje tragične vesti. Tako je, Ministarstvo unutrašnjih poslova, dakle čuli smo ministra na konferenciji za štampu koji je detaljno opisao sve što su operativci radili na terenu, dakle ono je trebalo da izađe sa detaljima i da obavesti javnost, nažalost, o tragičnim vestima o smrti Malene Danke. Umesto Ministarstva unutrašnjih poslova na vanrednoj sednici vlade u tehničkom mandatu, predsednik države je između saveta o tome kako treba braniti ulazak Kosova u Savet Evrope i najave o letećim taksijima koji bi trebalo da jezde srpskim nebom 2027. godine, saopštio da je Danka ubijena, da su počinioci uhapšeni i da su priznali krivicu. Ministar unutrašnjih poslova, koji se 5 sati kasnije pojavio na konferenciji za medije, je sedeo samo nekoliko mesta od Vučića, nije rekao ni reč i pred sam kraj sednice ju je napustio. Ovaj zaista tako tragičan događaj je podebljao pitanje koje visi u srpskoj javnosti, ne samo kada je ova tragedija u pitanju, već i neke prethodne, je dakle dokle će se istrage voditi u medijima, a odgovorni ćutati i na taj način padati na testu i elementarne empatije i elementarne pristojnosti. Branko. Hvala. Milica Babić javila se ispred Palate Srbije gde je i sedište MUP-a.